Naša misija ovde je uspostavljanje operativno deponije. Pre svega mi se bavimo finansijsko operativno unapređenje javno-komunalnih preduzeća, pre svega regionalnih komunalnih preduzeća, njihovo uspostavljanje i bavimo se tarifom, ujedno da bi ta tarifa bila održiva i da bi deponija mogla operativno da posluje u narednih 15-25 godina. Naša misija u stvari ovde tehnička podrška pre svega regionalnoj deponiji, regionalnom preduzeću i nadamo se da će se deponija otvoriti kako je planirano, znači da će krenuti sa radom takozvano probno operativno uspostavljanje već 1.-2. decembra i da će biti otvaranje. Naravno kad se pristupni put napravi, evo danas smo ovde i vidimo da se rade radovi na tom delu puta pristupnog koji je u stvari krucijalan da bi u stvari operativno uspostavljena, da bi operativno deponija počela da radi. I drago nam je da bili smo zadnji put pre godinu dana ovde u novembru, da imamo direktora, da imamo ljude već koji rade ovde, znači već negde oko 8 ljudi koji rade. Naravno da će i još dodatne ljude zaposliti prema potrebama deponije i vidimo da su se velike promene dogodile i drago nam je da je to danas tako ovde. Kakve će ocene biti? Kažem, mi već dugo čekamo, jer deponija je napravljena pre 2 godine i neke stvari su se događale na deponiji i moraju sada da se saniraju. Vidimo da ljudi to već rade, znači da saniraju ovo što se dogodilo, što je vetar odneo materijal koji u stvari štiti telo deponije i nadamo se da će ovo rukovodstvo izneti i da će stvarno deponija početi sa radom. Naravno, postoje još neke stvari koje mi u okviru MISP, odnosno FOPIP tima radimo. To je pre svega uspostavljanje tih ugovora između regionalnog preduzeća, između samih opština i njihovih komunalnih preduzeća koje će u stvari donositi ovde otpad i između ostalog i time ćemo se više posvetiti i dati podršku da se ti ugovori potpišu i da te cene budu realne. Upravo to samo sam želeo da vas pitam, pretpostavljam da znate da je bilo nesporazuma između opština, tražena je prava forma, uključilo se i ministarstvo, vaši ljudi takođe. Je li ovo prava forma za funkcionisanje? Da vam kažem, nacrt forme već postoji. Neophodno je i sa vaše strane da se uključe, znači naši pravnici su bili, pogledali su ugovore, mi imamo nacrt ugovora, mi ćemo danas proći ponovo kroz taj ugovor da bi dali jednu podršku tome da se ubrza taj proces, da se potpišu u stvari ti ugovori između onih koji će donositi smeće na deponiju i da se stvari te u stvari koje su pravne regulišu da bi se prava zaštitile i da bi normalna deponija funkcionisala. Znači, neophodno i sa vaše strane da kad mi sada taj nacrt koji je sad na stolu danas ovde, da i vaši ljudi, čelnici pogledaju taj nacrt, pravnici pre svega, da ne bi bilo došlo do nesporazuma kad deponija stvarno bude poslana, da se znaju prava i obaveza. Sad, još ovo. Ovo je neka prva faza tih aktivnosti, poslovnih aktivnosti jedne deponije. Jeste. Postoji ona druga faza? Jeste. Pa pre svega prva faza je ovo što smo mi čuli, znači oni će prvo taj otpad donosit će smeće pre svega iz grada Pirota, dok se upravo ti svi odnosi između drugih opština i ugovori ne potpišu. Jeste. Znači to je sada ta faza, probna faza i mi očekujemo da će ti ugovori biti potpisani i da će njihova skupština opštine odobriti takve ugovore. Takva je procedura. E sad, u svetu deponije donose dosta novca. Jeste. One su profitabilne, ali mislim u onom drugom Jeste. Delu. Moramo vam reći da li da donose novac. Donose novac, ali je to malo možda drugačija i svest i pre svega dolazi do separacije razdvajanja tog smeća. Pa onda deo. To može da bude. Mi ćemo pokušati ovde i čuli smo danas od direktora gospodina Stankovića da će se razmišljati da se preko Holcima kupi jedna mašina ovde i da se u stvari radi na toj primarnoj selekciji koja bi u stvari mogla da donese prihod i dugoročno gledano to je moguće i izvodljivo, znači da će se ta mašina, ali ta mašina za separaciju će više biti znači manuelno u stvari više ljudi će morati da bude na toj liniji zaposleno da razdvajaju bukvalno različite vrste smeća odnosno otpada. Ono što se takođe zna da ima dosta
tih institucija iz Evrope koje su zainteresovane da dođe jednog dana kada otpad bude, da tako kažem, komercijalan. Jeste, pa to je valjda budućnost u Srbiji. Ja mislim da to će ljudi koji donose odluke, da takve odluke, da će to prepoznati, jer to je već dosta se u okruženju, a da ne kažemo u Evropi, već sprovoditi. Naravno, oni su malo ispred nas, malo i drugačije. A za to je potrebno šta sve još? Pa za to je potrebno pre svega da se edukuju ljudi, da prvo to i da shvate da sveće u stvari otpad ima cenu. Bravo. I eto, to je jedna poruka koja, možda mi toga nismo svesni, ali vrlo ćemo brzo biti svesni kada uđemo u taj proces i kada operativno uspostavimo deponiju. Naravno, neće to se dogoditi preko noći, nego to je proces i upravo možda kroz 10-15 godina, kad stvarno budemo bili dobar primer i dobar primer u praksi kako se to radi u Srbiji, pre svega u Pirotu. Hvala.